veliki pozdrav svima ljudi od Devoša i danas gledamo Sanfana za Argaming. Danas video ću pokazati koliko smo mi dosta skupili para u sefu. Pokušat ćemo da uzmemo neku firmu do 140 milijuna, da. Pošto vam pokazujem sad koliko para imam u sefu, zato što sutra večer su plate, da. Svi moji iz organizacije koji budu tu će dobiti plate. Ovi koji uđu taj dan, oni će dobiti platu, ali će dobiti manju platu, da. Ajde da vam ja sad pokažem koliko imamo para. Znači, neće biti toliko velika plata, zato što nemamo puno uopće para u sefu, nego imamo 26 milijuna, da. 24 kile druge, tu je, evo, ostavio ovaj drugi lider, to neću da dira. Znači, 26 milijuna. Plata će biti po, znači, zasluge. Kako je ko se trudio i koliko je bio u ORG, taj će dobiti veću platu. I idemo sad napisati na GChat. Pozdravite YouTube kanal Voša. Vidimo ko će da pozdravi YouTube. Pozdrav za Ninja, pozdrav za Skumbi, Toreto, pozdrav za Almir, Fazlis, pozdrav za Emperora, pozdrav za Principa, pozdrav za Sava Koreli, pozdrav za Mateju, pozdrav za Abu Diaza, pozdrav za Luke, za Musa, pozdrav za Romu Escobara. Da se portamo do moje kuće, port Beograd, da. Pokazat ću vam, znači danas nije bio klip, zato što je jučer bio Bajram, da, Bajram Šerif Mubarek, osim svima. Znači, nije bio klip zato što je Bajram, pa nisam bio tu, odšao sam, nisam bio uopšte kod kuće, zato nije bio klip, izvinite zbog tog. Da, kao što vidite, ja sam ofarbu moja auta u novu boju, reću vam tu boju, ta boja je ID 155, da, ja, 155 ID, i vi koristite zato što je premoćna boja. Da vidite kako. Uzet ćemo, ne znam koje auto da uzim sad, uzet ću Infernusa, da, pošto njega i ne vozimo toliko. Znači, prošle sedmice nije izašao klip, fan pita, ja odgovorim, ne znam zašto, što mislio sam snimiti, ali zaboravio sam, da. Danas, mislim, ove sedmice će izaći taj serijal, da znate, ili će sutra, ili ne znam, kad će izaći, sutra će vjerovatno plate da izađu. Da, sutra su plate u 8, znači tu svi koji su tu, javite se da dobijete platu. Mi ćemo sad pokušati da damo oglas. Znači, kao što vidite, imam 42 milijuna u banci, skupio sam. Dao mi je Jugis 2 milijuna, eto, hvala njemu. Skupio sam 8000, kao što vidite, imam u ruci, to sam malo sino šalio kusača trave dok, kad sam došao u kući. Oglas, ja bi neku firmu volio, onu dobu, napijem neki poslu. Na primjer, cvjećara, tu bi taj posao volio, ili poštar, znači on ima veliku zaradu, ako, ne znam ko ima poštara, ali volio bi da imam tako neki posao, da ne idem više u minus, idem puno u minus, preko 100.000 u minus idem, nisam uspio da dam oglas, ne može da kute, radar me uhvatio, fuck. Ja sad ćemo da imamo ko ima ovog poštara, ne znam stvarno ko ima taj posao, nisam uopšte gledao ko ima. Znači, novi lider je tu, nemo ko je, ko je taj novi lider? Giorgio Corleone, dam je veliki pozdrav za njega, on je novi lider. Poštar, ali ne znam ko je vlasnik, piše Saja Wolf, VIP Goto Saja, ima je li tu? Ne znam otko uopšte, nemam ovaj posao. Izgleda da nije tu, da, Saja Wolf, buraz, ko je taj lik, ja nijem puno, prvi puga će, idi do Saja. 287 ID, 287, ko je level 6, da li smo oglas, da ima pać liko, Aldin ima ovu firmu, da, Aldin je neaktivan, on je negdje uopšte na serveru. Izgleda da se niko neće javiti, ni za firmu, ni imanje, ako vi imate neku firmu ili imanje, obavezno se javite da mi prodate, pošto kupim firmu, već kupujem ih, već imam mjesec dana, niko da proda mrtvu firmu, ne znam kako ne mogu da da kupim. Jel svjećara, Ben koji ima svjećara, on tu ne prodaje, da. Šteta što ne prodaje, evo veliki pozdrav za Aldu, mog prijatelja, on se konektu. Ovo je video, ovo je braći, au PD, znači PD me ganja ovih dana, moram birati PD. Nemo šta Mateja hoće. Znači, Mateja je skinuo lidera, znači sad ćemo da probam dati oglas. Ništa ne mogu, još 120 sekundi da dam oglas. Imam 61 zek, ovim dati ovo sam pokrio neki dan. Da, šta ovo pidi na svakom... Dobro, ja sam izrao da ovo pidi, ali nije ove zaječarac, on ima...
Police trančera, zato što Pidi, znači, Aca sva je uzao lidera Pida, znači sad Pidi na svakom čošku, bukvalno. Evo Aldi noće kill druge, traži kill druge, ima znači 113 kila druge, dao mi Nermin Kapune, 9 kila, veliki pozdrav za njega, mog brata. Evo dao sam oglas opet, dobro je. Ali niko se ne javlja izgleda za firmu, pošto niko ne prodaje toliko firmu, ne znam zašto, ali svi ono čuvaju firmu ili prodaju za rulo pare, zbog toga. Evo pozdrav za Aldina Halilovića. Niko se ne javlja bukvalno za firmu, ne znam zašto. Evo Loto, to ima Antoni, to ne prodaje, znam. Šteta, ali ne znam koju firmu, evo ovaj brat ima isti moj. Ako vi imate neku firmu pod hitom mi recite, mislim javite mi ako prodajete. Evo pozdrav za Aldina Halilovića. Evo me znači nazad, ne znam koju firmu bi mogu, mogu bi uzeti Volex, ali ne znam ko ima Volex. Gotovo slavim, Fiki Afk, mada Fiki vjerovatno i ne prodaje nije. I ne znam ko ima Lašov, ne znam ko ima. Ma Kičo brat nije ušao na sve, ima 2 godine. Ako vi imate znači firmu recite mi da je kupim. Mislim ako prodajete možete mi se ja, zato što ja idem u minus, znači bože minus me deri. Mix ne prodaje ovaj gašop, da. Ako vi imate gašop ili neku, ili manje, da ako imate manje. I zato mi se ja, zato što firmu kupujem već ima 2 mjeseca. Kupio sam neka kola za organizaciju, pokazat ću vam. Evo ga. Mara sala truća, ovdje ću vam parkirati našeg Infernusa. A pokazat ću vam koji sam auto uzeo. Uzeo sam Remingtona, da platio sam ga oko 200k, da platio sam ga 200k. Auto je dobar, znači kida auto, ja pozdrav za Luku Zemunca. Nije loše auto, znači brzo je. Evo vidio ovaj Luka, nešto sad ovdje smeta. Idemo vam, nićemo ovdje ovdje pošto. On je sa mnom na Discordu pa zna da ja snimam, pa me sad nešto ovdje trula. Krog, aj, ne mogu da probijem mrtvu u ogradu. Ne mogu da se sam prebrnuti. Aj, dobre, može. Idemo potrik da se slonim od ovu. Izgleda da niko ne zove, znači, za firmu. Evo, sad ćemo ponovno da dam oglas. Evo, pozdrav i za psiku. Znači, kupio sam ovu auto, ali ne mogu, problem je, mogu ja da kupim auto, ali ne mogu da prodajem auto. Od organizacije, da. To, taj bug moraju da fiksaju, zato što evo sad ću probati da prodam. Port, Beograd 14, ja. Prodaj, vozi. Da bi prodali auto morate biti kod crnog tržišta. Evo ja sam ovdje kod crnog tržišta i ne mogu da ga prodam. A i bio sam neku noću, kad sam uzeo Remington, uzeo sam i Sabrea. Kupio sam Sabrea, platio sam milijun. Čak milijun sam platio i nisam dobio Sabre, nego sam dobio Sanchez od 18 Street. Da, od 18 Street organizacije sam dobio Sanchez. Ne znam kako, dao sam za Sabre, dobio sam Sanchez. Znači to je stvarno glupo druže, dao sam milijun. Dobro da je to 100k, 200k, to je milijun. 18 Street. Da. I tu neaktivna organizacija. Vamo motorni hub. Da. Idemo, i ovaj je dobar posao, ne znam, njega niko i ne radi, aman, ja šotan z vlasnik, brate, prvi put za njega čujem, za brate. Ma da, izgleda, nijedan posao niko ne prodaje, znači firma ne može se kupiti, definitivno, na serveru nijedna se firma više ne može kupiti. Da, jedino ove male firme se mogu uzeti, ove velike, ono, male firme uopšte nemaju zarade, ovi velike bar imaju zarade, ali niko ne prodaje tu. Evo Toti, ja mislim, zauzmao sam, ne zauzmao sam, nego sam pucaj tu. Evo Totija, nema još 14 sekundi, 12. I ova je dobra firma, ali nema ni tu zarade, je dobra lokacija, ono, disco, ali nema ni tu zarade, znam ja. A probat ćemo da damo, opa, ne, nisam dao vas. Znači, možemo ovdje da završimo video, zato što... Kao što vidite, nemoguće kupu firmu na SR, znači nemoguće druži, nemoguće kupu, nema šansi. Evo ima Kennedy ovu firmu, on prodaje ovo za RL para, idemo. VIP gotov Kennedy. Idemo, prodaje i izgleda je AFK, mada. AFK, znači ima on ovu firmu, ali ne prodaje. Play, ali za RL para, ne znam, traži neđe 15 eura, ne znam koliko. Obavezno me zapratite na Instagramu i na Facebooku.
Da, imate link u deskripciji i imate IP od ovog servera također u deskripciji, tu možete da se pridružite serveru, da možemo da ovaj klip već privedemo u kraju. To je to što se tiče ovog videa, ostavite like, share, subscribe i vidimo se, pozdrav!